Vaši ljudi su radili, pomenuo sam u intervju Jalbutinu. Jeste. Ljudi su već nervozni, nema voda za stoku, pijaća voda, rekli su tek za godinu dana. Rešite mi detalje. Znate šta, odavno mi pričam, hidrogeologija je dugotrajan proces, niste to, svi bi kada nema vode, jel može sutra, ne može, mislim, to su neke stvari, istraživanja su počela pre više godina, to ide sporo. Bunar je urađen, nažalost ove godine smo imali situaciju da su nivoje, da je bila sušna godina pre 5-6 meseci, nivoje podzemnih voda su dosta opali, tamo i dalje ima vode, to je nesporno. Zbog samog terena i gde je bušeno, nažalost ima više nekih proslojaka gline, pa je voda se još nije izbistrila, ona trenutno je na bistrenju, ali je već, da kažemo, odmaklo, ne znam koliko, 60-70% i treba još malo strpljenja. Još neki dan. Pa, vidjet ćemo, to niko ne zna, zato se to zove istražno-eksploatacioni radovi, znači kada se izbistri, ona će da se uradi još jednom te hemijske analize i onda će svakako da se pusti.